Ти ось весь лика по ботана петь, о, не, что, вот это ось снима. Сад си го до крајчи, погледај. О, није било овако. То мора кофе. О, де ћеш на шо? Е, виш ко те снима. Аха, мунем. Ти овај човек све снима. Све, све. Мунем смуш. Појебе онај камеш. Ајде, људи, ајде да рећемо шта да радимо. Pa ne mogu ga, normalne stvari nisu interesantne. Jao. Budi im ovo po pijetu. I nosim mu neke pijete s kolom.